činjenica koja će ti zauvek uništiti detinjstvo. Remi uopšte nije toliko dobar kuvar. Kada je kritičar Antona Igoa nakon samo prvog zalogaja ukus ratatouillea vratio u detinjstvo, zbog čega je na kraju i zaplakao, to se uopšte nije slučajno desilo. Naime, ako se sjećaš, Remi je ranije stalno voleo da gleda ovu baku kako kuva, te je od nje pokupio sve fore i trikove. Ali ako si samo malo obratio pažnju, onda si video da je bakina kuća maltene identična kući Antonove majke. To bi značilo da je ta baka u stvari kritičareva majka i da je Remi, pošto je živeo sa bakom, naučio kako da napravi ratatouille tako da Antona potpuno obori s nogu.